capo de ô. Bravo! Polako, stani. Baci. Dobro. Evo ga gol. Bravo! Idi, vaj petom čisti leptičnoj. Ajde. Centriraj bre. Aj bre, daj ga, idi bre. Pa pol brata, mora je zavrneš vamo, brate, da si nova. Bio, bio, bio. Šta bre? Čulo se, čulo se. Čulo se bre. Šta svira bre čoveče? Bio, faul, možeš pričati šta će. Čulo se. Pu, koga bre čovjek? Evo nije loša bre ekipa ili ovi bre katun? Nisu majke, nije loša ekipa. Nije loša ekipa. Vadi je mali. Jesteš mali, zaluđuješ se tu. Kako se uvijek ne bio ovdje u sredi? Dobra! Pomeri, idi, idi sam! E, ovaj mnogo dade for. Ajde, vrati. Dolov! Gazi, mali! Brz, mali, mnogo. Bravo, mali! Dobro, iznudio faul.
Ajde svoj. Di da brani bre celo polu sezonu. Pa izgleda. Rilo otišao tamo za to sad bre. Pa on nam prvi sad gol. A mora nema kod drugi. Ajde bre! Ovi imaju neke mnogo specifične drasove. Čudni su, ne daj Bože. Ružnije drasove u životu nisu. Odmah bre! Ako uđemo u zonu će da šire teren, s ove strane. Tu da smo i mi nalazimo, tu. A. Mora da ispunjava usle zonu. Pa ne znam. Gdje bude palati? Ej, ovaj sudija ako bude u ovu stranu ima ne mora neće kisne. Dar u banderu. Pa pokrijete stalo ovu. Ali ja mislim da bi morali da skidaju. Mora se proširiti nekoliko metara. Mislim da bi morali da skidaju bandere i žicu i sve. Pa oni neće. Pa će skinu bre. Šta im znači? Jedna bandera ja što nije jedna. Kako? Ne za život. Ona tamo ne treba. Ovo mora da bude 60. Ništa, on će da povuče ovamo bre. Bandera. 90-60. Super. Kada su, kada je onaj gaši pitao da Kosta... Jaka je bilo. Kosta tražio. Jedno te. Bravo, Đuka!
Bravo, majstore, bravo. Ur, bra! Kako je igrao čovjek, doktorski žim i sve. Ko vidi će neko lepti će. Ih mali, ja. Dobro, ne veze, probaj. Ej bre. Reš, re. Dobro, nije. Ne bre, nemoj da me zazaš, me dal si bre, Real. Karton mu daj bre. Kakav bre, ovo se dalo vidimo. Ko bi ga trpao, jel, ko bi ga trpao sad da je ovo prošlo? Da je ono krenuo. Jeste, ako ne prođe ovo, pa ako ne prođe drugo, ima... Nije, bude zajeba. Ne, ne, za to. Ma razumem ja, ako da gol, pa si je pričao do jutra. Eto ga, bre, ja. Ajde. Leđa. Bravo. E, bre! Au, bre! Crven, zadnji igrač. Zadnji igrač, jasno. I što čovjek na golama, da, bre? Da, bre, crven, bre, što? Crven, bre, što? Zadnji igrač. Jeli, bre, kak je crven karton? Zadnji igrač. Ovo, bre, ovo ni njuka ne daje kad priče su jebe. Znaš šta, meni je čudno što ovaj mali je dao crveni karton. Ovaj ne bi to nama, za nas, nikad urodio, mislim, ne su. Ovaj već i to sudio protiv nas. Od jedno niko drugo igra. Trči za loptu. Trči za loptu. Ne bi stigo falmo. Pa dobro, ne bi stigo. Sve je moguće. Od kontra falmo da bude isto samo da je pustio šta. Udario bre. Jedno čekao, vidiš, jedno čekao. Ne, nije opao. Posti žuta karta. Pa ne, a ko si se zakačio sa njim, to je kraj. Sluši me, jel vidiš ti da je... Ne bre, svoj igrač... Ne. Dobra! Vidi bre, vidi bre! Offside, offside, Ligo, Ligo offside. Ligo offside. Aj, ovo bi offside. E, baby. Džaba, možda mi da imamo pet igrača više, treba neko da ima da da gol. Idemo ka tur. Šta, izgubili smo tamo? Lazar, tamo živo u kontaktu. To mi volio za ovaj crven da izgube sad i ispaj. Ček, sledeće kolo derbi kod vas. Ceo život ste bili kurvi, ste ekipa i veliki čas u dvije morale crvene da dele. A vi znači gledaj čovjek bio faul. Neka ekipa za moj raz. Ne, ne, dečko je lepo rekao. Potpisujem izjavu. Rekao, bio faul, ali nije za crveni. Ali nije za crveni, za žuti. Ali vidiš da kaže, imao konflikt sa sudijom pre neku utakmicu i sad ovaj ga uzeo na zub, će tera cirkus. Da li tako i čak, još da vi kad se zakaže, pamti. Meni interese, da li ovde neka ekipa završila s 11 igrača u utakmicu. Koji ti zajte? Negdje Bilko? Za koga? A, za City. Bilo 2-0 dok sam bio kući. Kad bi dali još jedan, da uznu bod. Kako zašto? Pa Liverpool uzno svoj titlur. Ja da jem za Manchester, ali United, ali City ne mogu da smislim. Guardiola, Guardiola. Više mrzim City nego Liverpool životom. Jo, telefonu pali. Ajmo City.
još jedan je... Gdje sad kad Milivojević dao ko iz penala? Evo je da... Hvala si Milivojević isto ko Mačkovac. Dobro! Ajde, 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 ide sam bre! Morgo! Sam bre, brate, završi! Pa daj gol bre! Daj gol! Ajde, ajde bre, ajde! Milivojević dao gol, gledajte bre, nije pipnuo voga. Luka Milivojević dao gol. Šta, nije faul? Nije kontakt bio uopšte. Može dečko sam povrde. Klizava trava, može dečko sam povrde. Ovo ne valja, vi naši mnogo visoko izašli. Bude li neka kontra? On da gol, a? O, to normalno. Dobro. Daj. Ja bre, ti navijaš za Crystal Palace? Ti navijaš za Crystal Palace? A nije bre. Tu ti bre Šta si igrao Benfica? Benfica ove godine će uzeti titul možda. Ma da. Ali za to od Eintrachta ispade u stupost. Pijacko kuć. I 3 plus. Evo ga jedan. Ne bre. Ne valja. Mnogo poče prošlo. Slušaj, samo da vas... Slušaj, neki izgubimo svaki sljedeći put od vas, ali u subotu da vas pobedimo, zato što jurimo. Evo! Inače! Ja neću da više rokat će zajeća neću tako ima zajeća. Ovaj Bri Bekovski izbija dobro, živi sve. Naš? Ovaj mali iz Bresno polje, Andrija Đatić, igrao za Globo jer pošli su. Ajde bre, daj ga. Daj mu bre, daj tamo, ej bre. Daj bre, tamo bre. Znači... Ništa. Nije bre. Mi smo uvijek imali u ekipi 2-3 ovoga, Bresnopoljica. Ja bre, Bresnopoljica, Globoderca. Dobro, ovaj mali Bresnopoljac, ali da nije dečko... Pa igrao i Peđa Koš, evo ti ga sad, Peđa, ovaj drugi Šljivić, igrao Njuse, igrao ovaj kako zove bre, Tuja mali, bilo Jure Stojk bre, bilo. Bio Zoran Gradin, mnogo bre, bilo. Jeste. Če? Bio još neko, ne mogu se sjetiti. Bilo i dosta. I nju se bio. Nju se i tu je igrali zajedno. Ali ste uvek imali dosta igrača. Uvek to. Crveno, kreći. Prognoziram do kraja utakmice minimum 10 žutih kartona, kako je počeo. Ma ne gdje li što se mene tiče, što sam ih pobedio? Tamo vas bili mnogo došli. Nisam bio gledan, stvarno. Kad ne gledam, ne mogu da komentariš. Nije pošteno, mislim. Ja u ekipu nikad u životu nisam gledao. Ja sam igrao po njih. Za njih si igrao? A, protiv njih, bro. A, protiv. A evo ga sad izbio lopu. Taj, to je goveden koje bije 90 minuta, samo ide bije pod lopu. Čovjek bre, ako priča istinu, kakve veze. Laza prošao njegove batine. A druga stvar, u ovoj ligi, brate, svilo me. Ne branim nikog, ali svilo me. Evo ti ga Marko, ne smije ide na... Ne znam gde je... Koji Marko? Onaj Kosti. Ovaj mali ga ubije, još pitaš što. Čulo se. I videlo i čulo.
City 3-1. 3-1. Znači gotovo, 3-1. Ako Liverpool kiksne, prvenstvo je gotovo. Šta je bre, ti navijaš da nazna Liverpool za Chelsea? Ko? Ti. A to ti kažem, Kezda dođe, ja to i pričam sve. Ti zato kaže da kiksne. Pa lako kiksnu, ovi su prvenstvo uzeli šta. A meni treba pobedi Liverpool, ako Liverpool pobedi, Manchester se vraća u trku. Za četvrto mesto. Pa da. Inače, ako... Ja mislim da će Tottenham da izvisi ovdje. To ti je ekipa koja već čito igra lep futbol i uvek izvisi. Kad god nešto trebalo na kraju prvenstva, on izvisi. A s kim igraju sad? Ko? Ko s kim igraju? Tottenham pobedio Huddersfield juče. Znači tu braš. Umrla Mira Marković. Koja je ta Mira Marković? To žena, bre, da... Milošević. Da. Yes. Evo ti. Šta bilo? Ko? Mira Marković. Umrla. Da se donesu da je... Pored Slobodana. Slobodana, pa da je se pod... Ora. Pod lip. Pored Šabara. Ti rekao, ovo je... Blok! Ovo vi njih pustite da šutite. Moj da ga gura. Paul bre. Žuti. Sjećam da počne da kuka, da kuka, da smišli da nemamo jedinstvo i mačka. Ja kažem, dobra, dosta. Ja kažem, koji sad? Ježao 65 od 70 minuta, počinje da Juri su divi. I samo pata. Aj kod! Bro! I kuka, alo bre, ej bre! Idi bre, idi! Uđi bre! Daj, diži bre! Ajde bre, ajde bre! A penali sireš koji te kura. Kakav bre penal? Ja mislim da... Bravo, bravo, usti bravo! Usti još jedan crven! Zašto? Bravo, bravo, ušto mi se sviđa ovaj slica. Ko što bije? Sarić. Sarić, kako vam on je nekako... Samo volim što bije ovako. Ovo vaš jeste, ali najgore. Nije, meni smešno ovaj izjel. Bo gledaj što bije, brato. Ovaj mnogo zaslužio da žetka tamo. Znaš ti tog Sarića kad moje keže ima? On bio nas ovde i konje. I mi smo u 99 minuta imali gol, pao mrak. Mi smo videli Viktorina. To ono kad se igralo po kiši, kad smo bili šesta liga, kad smo mi bili prvi i drugi. Izbacili ste mladi radnik iz Bačine u Baražu. Ovde je bilo 1-1. Ne, onda nije to ta sezona. Nije to ta sezona. Kad smo bili šesta liga, mi smo ovde pobedili 3-0, vas, a vi nas u Čitluku 3-1. Ajde bre, daj ga bre! Pa pogodi je! To bi onda bilo možda skoro, pre godinu, dve. Pa pogodi bre! Ja ne igram već 4 godine. Gledao sam to 100%. I taj Sarić ovde, Kjezu, Kjezu tada igrao? Ko igra? Taj mali... Gdje sam bio u Čitluku tad? Na skoti skoti, bro! Sanko, sad sam drugarali sa Markom i bio pre... Sanko? Iz Trebotina? To mi drugaruje. To je to kad bili smo šesta liga i mi vi. To je tako si. Igra brena mala ti tamo futbol, znam. Pa dobro sam svim drugarmi. Vidimo ništa. I sad Carić bio sa Mare. Došao u Čitluku, pričao na klupu. Šta igra na malo? A futbol šta igra? Neka niža liga, ne znam šta je to, druga, treća tuzina. Druga već. Pa mi ga celu utakmicu grejao. Kjer viče na tom mogu, pa mi izlazim, crveni dobijem u 10 minuta. I nije sve to i oni peri na druge za brakom spani dvije drugo. Ako gledam ovde, treba da ga, ovaj desetka, kažem, mnogo je bio tamo. Već i to... Desetko onaj, vidi kako. A onaj, kaže, neke ružne grba, to je ovo. Ti si nešto pomešao, to je ta sezona, kad je bilo šesta liga. Jeste 100%. Pa ti kaže bilo 1-1, ovde je bilo 3-0 za nas, u Čitluku 3-1 za vas. 100%. Ovde je padala kiša, bio pljusak, ne daj Bože. Kaži mu bre. A to bila prva utakmica, da, to ta. Kod nas, a kod vas 3-1 za vas. To ti kažem. Jel' mi šta radio, vi bre? Nisam ja igrao jadno, jadno sam došao s posla, bre, ovde u drugu 20 minuta igrao i 20 minuta. Ali bio radni dan, sreda? Sreda. To je bilo možda 1-1. 1-1, bre. To jest. Došao sam, znam da sam radio s posla. A to je bilo kad smo ušli u petu ligu i mi vi. To je bilo na drugu godinu. To ima 10 godina, bre. Nije bre 10 godina, šta je, pre 10 godina smo osnovali klub. To je bilo 2015. godine možda, 14.
Idi mali, idi mali. Udri bre. Idi mali. Jao bre, mali, pa što bre? Udri bre. Muži ga bre. Šuti bre. Šuti. Ciki branio za vas sad. Jeste, znam. Ciki. 110. minut. Ne znam da li sam gledao tu utakmicu do kraja. Vidi ga, vidi ga ruku. Pusti ga ne da gol sada. Jedna pica od sebe, neki ja mislim da tako zmaja da pustam. Vi ste najjaču ekipu imali to kad bila šesta liga, kad ste bili drugi. A koja sad ovo liga? Peta. A ne, veze, ekipa je loša. Loše ljuti, ta ste imali stvarno dobro ekipu. Kad igrali Simić, evo zavaj, Keža igrao, ko bio još ovaj bre, aj sad. Zadi ja, Fića, Rutić. To je ta ekipa, jasno. A u koliko počeli? U pola pet, ja sam zakasnio neki minut, nisam gledao početak. A ja sam navikao da oni počinju 5 minuta kasnije, a kad ja zakasnim minut, oni počnu na vreme. Ajde! Evo. Gurimo bre! Idi sam bre! Idi sa IEM! Za gospodin nogu! Idi sa! Promašiš je bogac! Ma može bolje, može bolje. Sad si na dugu tu kapu, nam se poznali. Zima bi brate bili. Zima u... Zima. April mesec. Zdravo. Cijelo jutro se brate bio nešto dole kale. Ono, zdravo. I ono neki vetar, brate, smrzao sam se, i ruke mi ledene. I kapa. Duva, duva. Sad možda i nije malo, ali jutro bi bio vetar neki. Bio vetar, jutro bi bilo baš slano. Idi! Ovo je mnogo borbena ekipa. Borbena ekipa. Šuti! Ovi bre sve pokrivaju, sve stižu, ja ne znam ko da ih ima više, ne manje. Ujo, lepo ti se ono. Ovaj bre mali ima, ko ima kondraciju od upitu. Trči bre, dostoja da njezu. Idi bre, ajde mulji ga sad. Daj bre, daj bre. Ništa, ništa, ništa. Sam pao bre, da li zjebao. Ajde si lapu. Ovo mi se ne sviđa uopšte. Ako nastavi da promošuje. Pa jedan treba da uđe taj jedan, poslije će daju 10 kod da vije. Najgore da ne uđe taj jedan. Dobro. Dobro! Eto ga! Udri ga bre! Eto ga! Ljubi ga majka! Bravo bre! Premija! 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 A morala da uđe, samo pitanje kad. Samo bre, samo pitanje kad. Mora da igraju brati da potrči i da isprati jedan drugu da to spomno. Visio gol bre, visio gol. Pošteno jeste? Ali ovi će mnogo bore. Nisam video skoro ovako borbenu ekipu u Nižnjega. Poljubi ga! Sviđa mi se ova ekipa životi. Možda, ne znam, kvalitet manje više, nisam i mnogo gledao. Ali bre, trče ljudi i bore se, volim takve ekipe. Ovo svoje vremeno, samo šerif radio šta si ti imam gupirat tu koji je djava šuter spao na terenu. Kod njih, tamo ima nekako. Nije mali bre bolje igra ovaj 13. Nešto sad. Ko je taj? Ovaj 13. Šeim, ko je 13? Mali bre. Ko je taj? Ovaj igra, ovaj od skoro igra, ovaj bonus igrač. Ko bre? 13. vaša bre. Ne, bre, levi razli, ovaj levi tamo. A, Strahinja mali? A on bre ovamo iz Lukavca, Pepeljevca, ko znam došlo. A on bonus, a? Pa jeste, ulje. Jeste, jeste. Treba odmah jedno. Ovo ite bilo. Ma nije baš od skoro, igra on godinu i po danas igra. Ima bre, dugo igra.
jel je ovaj moj spis na kojoj pedici. Ovo je pedica, skoro moj spis. To bi uvaja dobro ne vidim. Ne znam da bi okući da pa sve ne htelo se živati. Ništa mi tu, Milane. Stale, stale, stale! Nije ostrčine u igre, samo da bi bio, bre, popunjava tu rupe, oni meni. Dobro, ne znam, igra. Šta ono dva? Košarka? Na arenu ja, ne znam da li ono dva. Nima, bre to baš. Bila prošli put. Jasno. Živ nisam, ej, ovaj sudija, mamu mu jebem. I ja nisam živ za košarku. Slovenac ovaj brej. Sretne Radović, Damir Javor i ovaj treći, Koljenšić, ajde. Sudije brej Crnogorac, ili? Crnogorac, sudi. Kako Crnogorac može sudi? Ha, viš da može. To, to ajmo, ajde. Idi, idi. Ode, Kero, ajde. Mora gol! Vidi. Da bre, Javora su nakazio protiv Olimpijakosa u areni kad bilo kako se bolio za papiru. Zavaj, zavaj, to je jedno. Sretne Radović, ovaj Hrvat i Koljenšić da začini sve. Crnogorac. U prvoj utakmici suđenje je bilo cirkus. Prvo poluvreme šta su radili, ono je stvarno sramota. Evo, čuje ti majku ovaj fest. A pazi, ja sve razumem. Ajde u morači, domaći, teren, ono voće, teraju cirkus. Vlate, dođeš ti u pionir da teraš cirkus, ono brez. A pazi, oni su terali cirkus i protiv CDVita u Zagrebu. E, a protiv CDVita, kaže on, šta će na CDVita? Šta? Dve utamice. Dve utamice. U ovo, u Crnu Gori, ajde, ali Zagreb kaže šta. Ne, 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 i prvu utamicu u Zagrebu koju CDVita dobila, oni su terali za budućnost. Ja sam pričao tokom cijele sezone, budućnost ima najbolje suđenje u ABA ligi bez konkurencije. Samo ti vraća, brate, samo ti vraća, ništa. Činjenica je da imaju najbolje individualce, ali ako, kao ekipa i Partizan je jači od njih kao ekipa. Ali individualci imaju najbolje, to nema što. Da im nije ovih sudija i cirkusa, ne je bilo ništa. Odmah, ajde, bacaj! Kontra, kontra. Ja se plašim samo večeras. Ako Zvezda izgubi večeras. Dole nema šta tražiti. Nema šta tražiti. Dole živu glavu neće izvučeno. A ovi naši su sad poleteli i saranili ih prvu utakmicu. To mi se ne sviđa uopšte. Evo, ajde bre. A nije Bojakan Šunta što poslo Javora i Koljenšića. Zna, ne znam, ne znam. Ne važno samo da uđe dobro utakmicu. Ako odu na 30 razlike, kao u prvoj utakmici, sudija može terati cirkus ujutru. Ali ako bude egal utakmica na jednu, dve lopte, ima da ih vraćaju u život 100%. Jer pazi, na 30 razlike, on može terati cirkus, on ti ne može pomogli ništa. Ali kad je oko 5-6 razlike, 10, to je već zemlje. Ovaj brzo naj dvoj, evo te mogu vidjeti. Bre! Daj bre, nije zašto bre! Alo bre, pa nije ovdje zašto mane? Skoči bre! Šta je? Ne bre, ti si lud. Mulji ti se rovo. Ti si lud. Ovdje da bude bođe navijat. Ovdje došli paliku i čubre, šito lud, evo bre. Ti si lud. Ajmo to bre, vredi se! Pa ti si bio? Ja znaš da bi radio? Ko bi napravio drugu ekipu, nijem biti vertikari. Ko je gurne imao bi Dido bre, sad je bre. On bi našao da igra bre neko bre. Bat u vrtu bi vratio u ekipu bre, zove da će lud čovjek. Pum bata vrta, Bela Sigo. Ova dvojka isto što je brz je BMK Lebac. Ali dobro. Da džombo terenu. Ne,
ja nisam tu tišao, ja ne pamim, ja tamo tišao. Mislim, ja gledam u Roka i Kenžu, ja idemo da ga smo. Ne, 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 ne. Čistog mačkovca. Ili će kaži neko nešto Kenži, će kaži neko Kenži nešto... Da bi se bijem s ovog Munića, bežim je puti. Pa de, ja sam, da sam bio prošli put, jebao bi mi sve po spisku. Vi ne gledate Čitlog, bre? Bojkotujete Valjani klub, mislim ono domaći klub, klub i sada. Vi je Valjani klub. A ono, svoj klub, hoće kažem. Pa je bilo kao klasni klub. Sve sam vidio, ljudi dođu gledaju tuđ kluba, svoje ne gledaju, ovo vidim prvi put u životu. Vi ste počeli ko zabrani. Lefti se. Nije koji firmaš, samo stavi zastavu i ne dođu utpisu. A fao bre. Ovaj pao na zemlju i sa zemlje ga drži Leptisono. Nije rano tamo na bre. Mislim, ja sam zakasnio. Njega. Kaže da počeli tačno pola. A mi samo njega i bio, bre, čute, ovaj izgleda da više zaslužio. Idemo pa. Ha? Gledaj Petica, vidiš da se, vidiš Petica da se služi, vodi auto, vidi gde je basta. Šta on, Ljubo Baranje za siromašne? A? Rory Delap, Ljubo Baranje za siromašne. Znaš ko je Ljubo Baranje? Onaj što baca aut sa svoje polovine u protivnički peterac. Najbolji izvođač auta u Srbiji sigurno, može čak i u Evropi. I Rory Dela bio nekad, što igrao za Stoke City. Iz Surdulice. Ju, Varanin, ali ne igra više on za radnjih Surdulicu. Igrao bio ovamo, čekaj gde je bio, na Tajlande mislim.